Ne, samo bre, hoću da vidim kako se vidi šta. To je to, ništa mi ostalo. Strmo. Mahni kamer. Misliš da je to to? Koje ranice? 8 redova. Težak uspon, baš. Iskreno. Šuma blista. Šuma peva. Ajmo. Nikad ne uzimajte patike za ove stvari, pogotovo starije, sa izlizanim džonom, zato što su smrt za hodanje, i za pršinu i za sve, ali eto nisam imao druge, tople za čizme, ali eto. Brate. Napred ima malo ovako uzbrda, ali da je vrednije da se vidi cijelo jezero, tako da ćemo da idemo tamo. Za malo, brate. Iskreno. Nadam se da je to to. Za malo da padnem. 5 puta. Ali nadam se da je ovo taj deo koji tražimo. Je to to? Ma da nema Boris. Pa brate, za 2 sata. Woo! 2
nade. Ubistvo. Onda, ko mi ne treba da nosim sve ovo gore? Morat ću da se spustim. Samo da se ne izubijam. Okej. Trnje. Trnje, trnje. Pao sam. Iskreno, apsolutno vredi spustiti se. Hit, iskreno. Radi. Radi, ja?
Brate, pošli smo kamp. Daj raskida zdravlja. Ne bude valjalo, vidjet ćemo još, napravit ćemo još. Da staviš samo da visi, a? Pa može probam. Izmiksujemo šta? Će da bude, ne. Mala paprika u veliku. Da. U stvari 2-3, jebote ladno. Dođi vidiš. Pogled. Tu je sve bilo u ovoj crvenoj.
3 male paprike ću da ostavim. Odnesem. Posadiš, sad Pa će da. brate. Odnesem, brate, kući da ih hranim da porastu. Vodim u vrtić u školu i onda ih pojedem. Izgledaju kao račići neki. Shrimps. Paprika izgleda.